se, nije za bacit. Jedna velika dobroveče, puno vas ovim ljubim. Mogu zamisliti koliko će nas biti sljedeći put ovdje. To naravno sve zavisi od mene, kako ja budem odradio posao večeras. A evo, počet ćemo ovako, da podijelimo neki CD. Evo sad zajedno ovu pjesmu dopiramo, da razbijemo malo tremu. Lažeš. I onda sam je kroz pismo rekao ovako.
Nie ganeo zjeli, kiedy zajrzał w niego.